Navedeno je u istoj studiji da male hidroelektrane ne zagađuju okolinu. I to je potpuno tačno. One ne zagađuju okolinu, one potpuno uništavaju. Ko ne veruje? Ko ne veruje, treba da ode na padine Kopaonika, da vidi jednu, nekada, jednu od najlepših reka Srbije, koja se zove Jošanička reka, koja je sada uništena sa 8 uzastopnih malih hidroelektrana, gde bukvalno voda samo prelazi iz jednog u drugi cevovod. I to je, nažalost, sada mrtva reka. Ko ne veruje, takođe treba da ode do sela Crni Vrh, ovde sa Knjaževačke strane Stare planine, da vidi kako se polažu cevi u rečno korito na dužini od 4,5 km. Nažalost, Crnovrška reka je za sada potpuno uništena.